sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. U Nikšiću je priveden kandidat za poslanike koalicije za budućnost Crne Gore, Marko Kovačević. Što su izbori bliži, strah DPS-a od volje narode veći. Danas je policija privela poslaničkog kandidata Narodne koalicije za budućnost Crne Gore i potparola nove stranke demokratije Marka Kovačevića. Represija neće zaustaviti poraz DPS-a. Narod je za budućnost Crne Gore, saopštili su iz koalicije koju predvodi profesor Zdravko Krivokapić. Za sada nije poznato koji je razlog Kovačevićevog privođenja.